Na član 137. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Božidar Delić i Milorad Mirčić.Da li neko želi reč? (Da.)Kolega Deliću, izvolite. **Božidar Delić** Ovim amandmanom mi smo tražili da se taj period koji je u zakonu dat od godinu dana produži na dve godine. Kada smo to predlagali, imali smo u vidu da niko danas ne zna koliko ima boraca koji su oboleli od posttraumatskog sindroma, da je potrebno da obezbede tu dokumentaciju, a to smo i zbog toga što je u članu 147, a posebno u članu 148, predviđeno da kada svojstvo vojnog invalida, kada se priznaje na osnovu bolesti šizofrenija, manijakalno-depresivna psihoza, neuroza, psihopatija, posttraumatski sindrom i da dalje ne nabrajam, da nadležna komisija može dati svoje mišljenje samo pod uslovom da je izvršeno prethodno kliničko ispitivanje koje podrazumeva bolničko lečenje, hospitalnu observaciju sa odgovarajućim testiranjem i druge hospitalne radnje. U članu 137 i u članu 147 govori se da se izuzetno od stava 1 može znači zahtev za priznavanje svojstva ratnog vojnog invalida po osnovu posttraumatskog stresnog poremećaja može se podneti u roku od godinu dana i sa dokumentacijom koja potiče iz perioda do stupanja na snagu ovog zakona. Tako da, sad ako se uzme u obzir član 148, gospodin ministar treba da odgovori da li ovo mišljenje nadležne komisije koja daje i gde se zahteva da je prethodno izvršeno kliničko ispitivanje, da li se ono vrši, znači da li njega zahteva komisija ili samo pregleda dokumentaciju ukoliko je to tražila neka prethodna komisija ili ukoliko je to izvršeno u prethodnom periodu. Hvala.